Poslednji lokalni izbori u Srbiji održani su aprila prošle godine. Od tada su izabrani predsednici opštine, gradonačelnici, gradska i opštinska veća. Međutim, da li zaista znamo ko je na vlasti? Odbornici često menjaju stranke i nedavno je CRTA, organizacija koja stoji iza projekata kao što su Istinomer, Otvoreni parlament, pokrenula je sada sajt kojenavlasti.rs. Vukosav Crnjanski, Jovana Đurbović. Dobrodošli u Južne vesti. Otkud ideja uopšte da uopšte razmišljate o tome ko je na vlasti? Pa, praktično je ovaj portal nekako objedinio sve ono što CRTA radi. Nas od uvek interesuje ko je na vlasti, interesuje nas priča o transparentnosti i odgovornosti i upravo ste pomenuli tu jednu veliku našu inicijativu Otvoreni parlament, gde smo mi praktično otvorili vrata parlamenta, objavili te fantastične stenografske beleške, tako da danas na jednom kliku svaki građanin može da se upozna sa radom svakog poslanika. Znači, više ne postoji onih samo 20-ak poznatih koji se stalno vrte u medijima, već svih 250 znamo i kako glasaju i o čemu razgovaraju u Narodnoj skupštini, odnosno možemo da damo odgovor na pitanje kako oni u stvari zastupaju naše interese. A imamo sada i odbornike na lokalnom nivou kojih ima skoro 7000. Jeste, znači negde više od 6500 odbornika i mi smo u stvari pokušavali na isti način da otkrijemo, jel tako, ko je gde na vlasti na lokalnom nivou i onda smo shvatili da u stvari ne možemo da damo odgovor na to pitanje i krenuli smo u jednu avanturu, moram da priznam, jer smo počeli da prikupljamo informacije iz svih gradova i opština, iako ovde postoji jedna inicijativa slična i mislimo da ćemo biti podrška upravo toj inicijativi Moj odbornik. Ovaj portal praktično ko je na vlasti bi trebalo da oslika i da odgovori na pitanje u svakoj opštini ko je na vlasti, koja je stranka na vlasti, koji odbornik pripada kojoj stranci. I moram da vam kažem, iako smo godinu dana prikupljali informacije, mi nismo uspeli sve informacije da skupimo. Zbog čega? Šta se deje? Šta je bio najveći problem? Pa najveći problem je u tome što mi kad govorimo ko je na vlasti, mi možda možemo da znamo koja koalicija je na vlasti, ali vrlo često mi ne znamo konkretan odbornik iz koje stranke on u stvari ili pokreta od grupe građana u stvari dolazi, zato što su to informacije koje najčešće nisu dostupne na internet prezentacijama lokalnih samouprava, a to bi bilo najlogičnije da očekujemo da ćemo ih tamo naći. To je jedino gde eventualno ta informacija može da se nađe su ti zbirne liste koalicioni sporazumi koji se predaju gradskim ili opštinskim izbornim komisijama, ali koji nisu dostupne javnosti. Dobro, ali i to se predaje pred izbore, a koalicije se vrlo često prave i nakon izbora. Da, upravo je o tome reč, što mi vrlo često pre izbora imamo jedne koalicije, onda kada se formiraju lokalni parlamenti tamo, oni se raziđu, onda odjednom vam izleti neka stranka ili pokret za koji vi niste ni znali da su učestvovali na izborima, zato što su bili, na primjer, na nekoj koalicijonoj listi. A onda koga mi kao građani treba da držimo odgovornim i čije su interese oni predstavljali, ono što su zastupali pred izbornoj kampanji, da li to znači da ti iste interese ili iste programe, ideje zastupaju sada kada se ta vlast, odnosno kada su se lokalni parlamenti formirali. Kada smo razgovarali pred početak ove emisije, rekli ste mi da u Nišu, na primjer, imate evidentirana samo dva preletanja. Jeste, zato što ovaj... Što je na mom licu izazvalo onako iznenađenje, ali zapravo... Jeste, moram prvo da kažem da je Niš, mi smo u ovu potragu i kako sam je nazvala avanturu, krenuli, između ostalog smo očekivali da ćemo naći dosta informacije na sajtovima skupština i gradova. Nažalost, to nije bio slučaj, onda smo, jel tako, upustili zvanične zahteve za informacijama od javnog značaja. Moram da kažem da je Niš grad i sve opštine dostavile sve informacije i isto tako ove informacije se praktično oslanjaju na period nakon ovih lokalnih izbora 2016. godine, ali ono što je u stvari skrenulo pažnju javnosti jesu ta preletanja takozvana pred same izbore 2016. godine. Preletanje je pojava koja nije nova pojava, znači mi smo beležili to, ali masovnost je nešto što je skrenulo pažnju građana pred lokalne izbore i ono što je interesantno jeste da smo mi upravo sad, znači otprilike trećina opština je, ima pojavu preletanja trenutno u Srbiji, a evo koliko imamo godinu dana od kada su bili lokalni izbori. Znači, na taj način, u stvari, kad pričamo o preletanju, mi pričamo na neki način o izvrgavanju volje građana koje su oni, jel tako, dali na izborima, odnosno poverenja koje su ukazali nekim strankama, odnosno pokretima koji su, jel tako, se takmičili tada u izbornoj utakmici.
Ja moram sada, kao novinar, da ukažem na jedan problem koji mi imamo, pre svega u redakciji Južnih vesti, kada hoćemo da proverimo ko je čiji odbornik ili ko je čiji poslanik. Republička izborna komisija, na primjer, nama odbila da dostavi podatke o partijskoj pripadnosti narodnih poslanika i kandidata za narodne poslanike sa prošlogodišnjih parlamentarnih izbora. Nema obrazloženja, znači prosto nije stigao, nema odgovora. Dok smo prethodno dobili od RIK-a odgovor, to je privatni, to je podatak o ličnosti. Da li je to zaista podatak o ličnosti? To apsolutno nije podatak o ličnosti, to je podatak od javnog interesa i građani imaju pravo da to znaju, zato što su posle izbora ti izabrani narodni poslanici ili odbornici na lokalnom nivou, oni su u stvari, mi kao građani smo njihovi šefovi, oni dobijaju platu zato što mi plaćamo porez. Samim tim to ne može da bude njihova privatna stvar. I to je nešto što mora da se zna i mi živimo jedan apsurd da je to informacija koju vi treba da tražite instituciji. To je informacija koja treba da bude dostupna onog trenutka kako su, i prilikom sam podnošenja izborne liste, ali i posle nakon samih izbora kad se formiraju lokalni parlamenti, to treba da bude dostupno na svim internet prezentacijama lokalnih samouprava. Ajde se vratim malo unazad samo. Jel ste se bavili možda analizom ili ste izvukli neki zaključak zašto ljudi menjaju političke partije, zašto preleću? To je svakako stvar kojom treba i nadam se da će nakon ovoga što smo objavili sve ove podatke, u stvari i pre svega novinari i mediji, a i organizacije civilnog društva imati prostor da dodatno analiziraju i brojčano i da pratimo praktično ovu pojavu. Imali smo diskusiju na tu temu ko je na vlasti, preletanje i pojava i ne možemo mi u principu da kažemo to je pitanje za istražne organe kada pričamo o tom nekom privatnom interesu, da li je neko preleteo zato što imao lični interes. Možemo da kažemo da, je li tako, voleli bismo da je preletanje pojava u kojoj je odbornik prepoznao da politika kojom se zalagao ili koja je partija, je li tako, se zalagala pred izbore, prosto promenila i on iz principijalno prosto hoće da promeni stranku i hoće da se zalaže za određenu politiku. To, nažalost, u velikoj većini slučajeva nije primer, zato što vidimo da u predizbornim kampanjama prosto sve više i više ni stranke, ni pokreti ne nude ozbiljne politike. Znači, ne bave se problemima građana, to su neka opšta mesta i ono što u stvari vidimo kao posledicu jeste da su građani sve više i više nezainteresovani za politiku, za izlazak na izbore, a u stvari su izbori osnova demokratskog jednog sistema i mi koji želimo da živimo u demokratskoj zemlji prosto ne smemo da dozvolimo da preletanje, jer građanin razmišlja, aha, čekajte, ako sam glasao, a on posle, jel tako, izglasa određenog odbornika, on posle može da pređe, jel tako, u bilo koju stranku, onda zašto ja u stvari izlazim na izbore? E, ja mislim da je naš zadatak, vas novinara i nas u organizacijama civilnog društva, da ne damo da se taj proces obesmisli. Znači, mi idemo na izbore i mi moramo da pokrenemo javnost da prosto osudi, jel tako, ovu pojavu, ukoliko je ona neprincipijelna. A na nama je zajedno da ispitamo zašto ljudi u stvari preleću. Da li je to lična korist ili je stvar principa i politika. Koliko građani uopšte razmišljaju kad izađu na izbore o programima partija, odnosno kako se opredeljuju, da li gledaju programe ili glasaju za lidere? Pa, u principu, ljudi glasaju za lidera. Ono što je jedan paradoks jeste i što građani u stvari misle da oni zaista glasaju za ljude po imenu i prezimenu kada zaokruže broj ispred naziva liste. Oni u stvari glasaju za stranke, zato što kod nas stranke ili pokreti oni formiraju liste izborne ko će se tu naći. A paradoks je upravo to što samo 17% građana zna da mi biramo u stvari stranke, a ne konkretno ljude. I kao što je Vukosava rekla, samo obesmišljavanje izbornog procesa je nešto što našu zemlju onda može da čini samo prividnom demokratijom, jer mi ukoliko nemamo angažovane građane koji zaista žele da izraze svoje stavi i na izborima, mi ne možemo da govorimo o nekoj kvalitetnoj demokratiji samoj po sebi. Ali zar nisu onda sve ovo o čemu i pričamo o preletanju zapravo samo posledice nečega? Sigurno da jeste. Tu je priča o izbornom zakonu u stvari jedna od osnovnih stvari u kojoj, je li tako, odgovornost mi prilikom glasanja dajemo nekakvoj stranci, a u stvari ne znamo ko su ljudi na tim listima. Da, teoretski mi imamo imena, ali nažalost, je li tako, u našem društvu i zbog izbornog zakona mi u stvari glasamo za stranke, a ne za ljude i onda je ova pojava, kao što ste vi to dobro primetili, u stvari posledica. Ali ne sme to da bude opravdanje.
Za sad je to tako kako jeste. Mislim da je odgovornost na nama, nama građanima, pa sad da li smo novinari, da li smo aktivisti, da li radimo bilo gde, prosto da se bavimo politikom. Jer politika nije namenjena političarima. Politika je za sve nas. Politika je pitanje vode, pitanje kanalizacije, pitanje plaćanja poreza. Pa ako nas to ne interesuje, onda šta će nas interesovati? Ali kako da rešimo problem, evo recimo, preletača? Ili imate neku ideju ili ošte ste razmišljali o tome? Ja mislim da je prvi korak ovo upravo da prvo znamo. Znači, pitanje transparentnosti, pitanje informisanosti građana o toj pojavi, ja mislim da je to nulti korak. Ali neće postati u nekom trenutku to, moj utisak je bar kao novinara, često kad napišemo, bez obzira da li pišemo o korupciji, pa kažemo, ne znam, direktor Niškog doma zdravlja zaposlio svog sina, bez konkursa. Ili objavimo da je neko prelete u neku stranku. Vrlo često su komentari građana, pa kao dobro, to je normalno. Mislim, hoću da kažem da kao da sve to zaista postaje nekako normalno i kao što smo, nažalost, sve češće reagujemo kada čujemo troje mrtvih u pojasu Gaze, pa kao to je normalno, to je valjda normalno, tamo ljudi ginu. Koja je šansa zapravo onda kada budemo postali svesni toga da prosto to konstatujemo da to je normalno i da onda tek onda nema reakcije? Pa upravo je to najveća opasnost, ali to je ona situacija koja, mislim, političarima i odgovara. Da imate građane koji su nezainteresovani, koji kažu, mene se to ne tiče, ma, politika je nešto loše za političar, to je idealna situacija, ali mogu da rade šta god žele. Ali onda ima i dobar slogan Peščanika, ako vam je dobro, onda ništa. A ako vi konstatujete da vam, nama kao građanima nije dobro zato što političari donose odluke koje nisu u interesu građana, mi moramo da budemo ti koji će izvršiti pritisak na njih. Jedino da oni promene svoje odluke ili stavove jeste kad vi imate veliki pritisak građana, jer građani oni nas posmatraju kao biračko telo. Ako, kad postanu svesni toga da će biti kažnjeni na izborima, tada će oni u stvari više obraćati pažnje na ono što građani. A da li je moguće što ih kaznimo na izborima? Apsolutno da možemo. I ja moram da vam kažem da ja želim da verujem u građane i u tu moć koju mi svi imamo da upravo to napravimo, da ih kaznimo na izborima. Doći će taj dan kada svakako imamo pravo da glasamo i između ostalog mislim da se svi mi ovde zalažemo za fer i slobodne izbore, a korak u svemu tome je upravo ova priča o otvaranju i razgovoru o kvalitetu demokratskih procesa u Srbiji. Otvoreno je jedno, kao jedno od mogućih rešenja, pominja se i zakon o lustraciji preletača. Mladen Jovanović iz Nacionalne koalicije za decentralizaciju je jedan od zagovornika praktično tog zakona. Kako uopšte ljudi reaguju kada govorite o preletačima i da sad znači s jedne strane verovatno ima oni koji osuđuju, s druge strane oni koji smatraju da je to normalno. Kakvo je vaše iskustvo sa terena, što bi se rekla? Mladen je na debati koju smo organizovali povodom ovog portala i promocije portala Ko je na vlasti upravo rekao da je u pitanju jedna provokacija. I ja moram da vam kažem da ja na tu provokaciju odlično reagujem i jeste, ima i dobrih, pozitivnih reakcija. Oni kojih se tiče, u smislu oni koji su preletali ili oni koji su pripadnici stranaka koji to, jel tako, podržavaju, oštro reaguju na takvu inicijativu. S druge strane, ima onih koji podržavaju. I ja mislim da u stvari je takva inicijativa prostor za debatu. A nama treba debata, nama treba dijalog o različitim procesima, o ovom između ostalog procesu preletanja. I moram da vas podsjetim, mi smo sada na predsjedničkim izborima imali kandidata koji je u stvari sebe, jel tako, potpuno... Izmišljenijeg. Jeste, izmišljenog, ali on dobio ozbiljan procenat glasova. A znate šta, to je za nas, ja mislim, ozbiljno upozorenje kad pričamo o demokratiji, demokratskim procesima u našoj zemlji. Preletanje nije nešto novo, kao što sam rekla, ni za Srbiju, ali ni za razvijenije demokratije, za starije demokratije, samo što je pritisak javnosti mnogo veći. Mi smo mlada demokratija, moramo puno da radimo, moramo da se edukujemo, ali ja, kao što rekoh malo pre, želim da verujem da građani u Srbiji žele da žive u demokratskoj zemlji i da ću raditi sve da ovakvi procesi prosto suzbijemo ih i da izlazimo na fer i slobodne izbore i na kraju krajeva kaznimo one koji su izneverili naše poverenje. Može li da se bilo šta što se tiče izbornih zakona, odnosno tih procedura koje su posledice izbornih zakona, bilo šta da se promeni bez nekog, što bi se reklo, spoljnog uticaja? Da li je, odnosno, da li je potrebna podrška, konkretno, na primjer, Evropske unije, zajednice kojoj Srbija formalno teži?
Pa pazite, s obzirom da mi sad vrlo često u javnosti se kaže poslanici ili odbornici su vlasnici mandata. Kao prvo, oni nisu vlasnici mandata, vlasnici mandata nisu ni stranke, već su to građani. Mi kao građani samo poveravamo im na neko vreme da u naše ime donose odluke i to je mandat. Ali upravo da bi oni dobili taj takozvani slobodni mandat, to jeste bila i preporuka Venecijanske komisije i onda je nakon te preporuke promenjeni zakon o izboru narodnih poslanika u tom delu, gde sada se to tumače kao poslanici su vlasnici mandata. Pre toga stranke su bile, tako kažemo, te koje su kao vlasnici mandata, ali u stvari poslanici ili odbornici su vlasnici mandata samo u onom smislu su oni slobodni da glasaju u skladu sa svojom savešću, a ne da tim mandatom oni mogu da trguju, da prekrajaju izbornu volju građana, jer to je ono što se dešava. Evo mi u samo ovih godinu dana od lokalnih izbora imali smo slučajevi da čitavi odbori jedne stranke prelete kompletno u drugu koja je vladajuća. Mislim, šta su oni bili pri izboru? Kako je moguće da se promeni vaše mišljenje u tih mjesec dana? To je jednostavno nemoguće i to je vi ste izneverili, odnosno prevarili građane koji su vam poverili glas. Jasne, i ono što ste vi rekli za Evropsku uniju, ja mislim da na Evropsku uniju treba gledati kao na partnera. Da vidimo njihova iskustva, da vidimo iskustva zemlje članica i da naučimo u stvari od njih kako možemo da funkcionišemo sa različitim izbornim zakonima. Kao što znate, postoje različiti izborni zakoni u okviru Evropske unije i mislim da je tu naša šansa u stvari da naučimo i da napravimo bolje društvo u Srbiji. Jel postoji na kraju konsenzus oko toga kakav bi izborni zakon možda bio najbolji ili... Ne postoji. Postoji, koliko znam, 9 predloga, moguće da grešim, ali svakako nekakva kombinacija i većinskog i ovog sistema koji trenutno imamo će nam u stvari pružiti priliku da izbalansiramo, da nađemo i ljude za koje želimo da glasamo, ali i za partije na koje smo na neki način navikli. Jel postoji možda neka inicijativa da predložimo da ti odbornici moraju da nose dresove baš sa bojama, pa da mi znamo ko je ko? Pa to bi bilo vrlo korisno, isto kao da možemo da ih prepoznamo, jer jedan kolega je upravo rekao nekako kako se oni ponašaju, kriju se iza tih partijskih lista, da je možda sasvim okej da budu samo šefovi ili šefice poslaničke grupe ili odborničke grupa i glasa sve ostale, ili onda rekao ovi ostali mogu da nose masku. Ali nećemo mi odustati, mogu da nose dresove, ali u svakom slučaju želimo da znamo kako oni rade u tim odborničkim, odnosno poslaničkim klupama. Ako budemo pričali ovde za godinu dana o tim preletanjima, da li mislite da će to, da ćemo imati povećanje ili povećanje broja preletanja ili će ih biti možda manje? Ja mislim da u toku godinu dana neće se ništa mnogo desiti, ali treba da se vidimo pred sledeće izbore i ja mislim da je to šansa ovog portala gde ćemo u stvari tad će se videti vrednost ili da svega ovoga što smo mi zajedno radili i u svakom slučaju tada treba javnost da izvrši dodatni pritisak. Tako da 2020. ako ne grešim, treba da za se 3 do 4 godine. Da razgovaramo ovo. Ajde da pojasnimo samo portal kojenavlasti.rs. Tu bi trebalo se nađu podaci o... Tako je, o odbornicima, o njihovoj stranačkoj pripadnosti, zatim o budžetima svih opština. Znači, kliknete, prosto je, on je, jel tako, svako može da ode sad na sajt, on je u eteru, što bi se rekao, na internetu, objavljen, kojenavlasti.rs, prosto jedna interaktivna mapa, kliknete na svoju opštinu i tu se onda otvore različite informacije, ali ono što je još važnije jeste da postoji jedan deo u kome mi pozivamo građane da nam pomognu. Kao što sam rekla, mi smo više godinu dana prikupljali informacije i nismo uspeli sve informacije da prikupimo, a radili smo, ceo tim je radio svakodnevno na prikupljanju informacije i mi negde očekujemo da građani nam se priključe, da nam se novinari priključe i da praktično pratimo svi zajedno sve izmene. Tako da ćete vi to menjati tokom... Tako je, znači nije ništa zakucano u kamen, ali ono što očekujemo jeste da građani nam javljaju, postoji prostor u kome svako može da ukuca i da nam javi promenu, mi ćemo dodatno to istražiti, a onda i objaviti na portalu, tako da svi zajedno možemo da pratimo preletanje. A sad više jedno pitanje, kako vi znate ko je na vlasti? Mislim, to je pitanje koje mi često, imali smo čak i rasprave sa pojedinim odbornicima u Skupštini grada, kada mi kažemo da su oni, napišemo da su oni deo vladajuće koalicije, oni kažu ne, nismo. Pritom su glasali za budžet, daju kvorum kada je potrebno i tako dalje. Možda formalno nemaju koalicioni sporazum. Zato vas pitam kako vi dolazite do zaključka ko je deo vlasti?
Pa, za početak mi smo to, kako smo slali lokalnim samoupravama zahteve o informacijama od javnog značaja, tražili ko je formirao skupštinsku većinu u trenutku kada se formirao lokalni parlament. Nakon toga pratimo i to je sada pitanje, evo kao što smo imali sada i izbor nove vlade, pa smo imali Dragana Markovića Palmu koji nije glasao, se pita da li on jeste i da li u koaliciji, da li on da li vlast ili opozicija. I neko je rekao da je to izgleda, odgovor je u stvari pitanje milion dolara, da li jesu ili nisu, ali očigledno kada se formira, jer imali smo slučajeve i manjinskih vlada, to znači vi niste formalno u vladi, ali podržavate vladu, tako da bi onda ako vi podržite formiranje lokalne vlasti, iako niste formalno u vlasti, vi na neki način jeste ipak na vlasti, na ovaj ili onaj način, da. Ništa, da se vratimo na onu početnu definiciju da bi građani zapravo trebalo da budu na vlasti. Da, i upravo je sad ovaj period dok se dok ne uspemo da izmenimo i izborne zakone ili neka druga pravila, mi građani moramo da budemo na straži, da zajedno radimo, prikupljamo informacije o preletačima, oni koji nisu principijalni u zastupanju interesa građana, jer nekako ja želim da verujem da niko ne voli da bude na stubu srama, a na neki način, ako ste vi označeni kao preletač, onda da to ipak barem malo može da uđe. Jeste pričali sa Preletačevićem? Jesmo tokom izborne kampanje, zato što smo kao CRTA pratili izbore i predsjedničke ove godine. Razgovarali smo sa njegovim izbornim štabom. Nakon toga su naši novinari u Istinomeru radili intervju sa njim. Šta da vam kažem? Znači, prosto je on čovjek koji, ja duboko verujem, želi da ilustruje, odnosno da usmeri pažnju javnosti upravo na sličanu ovu pojavu i da na neki način nas vrati u onu priču o demokratiji gde je preletanje u stvari nešto što ne bismo smeli da dozvolimo, bar ne u ovolikoj količini kakva je trenutno situacija. Ništa, nadamo se da će se stvari malo promeniti bar. Jeste, i ja moram da kažem da je naš zadatak novinara i organizacije civilnog društva da kontrolišu ovaj proces. Tako da, ako mi ne radimo svoj posao, onda će se ovo u stvari dešavati mnogo češće, a to ne smemo da dozvolimo. Hvala što ste bili gosti Južnih vesti. Vukosav Crnjanski, Jovana Đurbović. Bila ova emisija 15 minuta, moje ime je Predrag Blagojević. Prijetno.